أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. روى الديلمي رحمه الله عن ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أصبح والدنيا أكبر همه ألزم الله عز وجل قلبه 4 خصال لا ينفك من واحد حتى يأتيه الموت: هم لا ينقطع أبدا، وشغل لا يتفرغ أبدا، وفقر لا يبلغ غنى أبدا، وأمل لا يبلغ منتهاه أبدا، أو كما قال. Dejlemi rahmahullah bilježi predaju Ibn Umara radijallahu anhu da je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rekao: onaj kome dunjaluk bude najveća preokupacija, Allah će uz njega privezati 4 osobine, 4 stanja. Nijedna se neće osloboditi od njega. Neće nestati od njega sve do preseljenja. Neprekidna briga, neprekidna zapošljenost nečim, a ono ništa mu ne ide, a sve nešto radi. Neprestano siromaštvo, nema promjene. I neprestana iščekivanja, vas da sam kad budem, onda ću, subhanallah. Kako jasno ovaj hadis opisuje, dakle, svakog čovjeka da mora da prelistaš svoj život i da vidi gdje je, kako je. Ovo je jedan od razloga, dakle, zbog čega siromaštvo kod ljudi, inače. Zbog čega stalna neka zauzetost, zapošljenost, a ništa ono zapravo ne radi. Zapravo, radi on puno, on je zaposlen svačim, ali nema beriketa, nema ono, da se vidi ono. Često se dešava da čovjek kaže: valjda ne znam šta se dešava, radi dan noć, nigdje nema para, isto kod da je šuplje nešto. Dakle, briga konstantna, zabrinutost, dakle, konstantna, prezaposlenost, siromaštvo i stalna iščekivanja. A ovo stalno iščekivanje uvijek nekako čovjeku ko daje motivaciju. Kad ono bude dome, onda će sve biti drago. I onda sapravo sačka i onda da bude dobro. Nema od tog ništa. Znači, čim ti nisi zadovoljan sad u stanju ovom kojem jesi, znači, fula je velika, nećeš da razmišljaš o sebi, nećeš da malo ozbiljnije posvjetiš se sebi i stvarnoj svojoj želji, da je otkriješ koja je to stvarno želja i koliko za nju nudiš i koliko raspolažeš od imetka za tu želju koju već imaš. Molim Allaha da nas učini od onih koji će otkriti kod sebe šta je ono čemu se najviše posvećujemo i da nas počasti da nam najveće posvećivanje bude Allahu zadovoljstvo. I molim ga da nas počasti proživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Amin ya rabbil alamin. Salavat, salam na Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Njegovu časnu porodicu, sve sahabe, da Al-Fatiha.